mislim da je na izuzetno visokom nivou. Da, svakako lep gest, jer se nekako, nije da se nije, ali kao da se nije ili na nekim ranijim primjerima očekivalo da će i estradna branša i sportisti upravo na ovakav jedan svakako pohvalan način izaći sa pomoći. Pa ja moram da kažem da su moje kolege uvek bile u prvim redovima kada je humanitarna pomoć bila u pitanju, sportisti takođe, ali moram da kažem i da je sada zaista fascinantno kako se narod udružio i mnogo sam srećna i ponosna zbog toga jer šaljemo jednu lepu sliku o Srbiji i uopšte svi ti ljudi, poplavljena Bosna, svi pokazujemo solidarnost i mislim da je to najplemenitija ljudska osobina. Svakako. Po Pinku se šuška da ćete upravo biti vi jedan od nosilaca Pinkovog i Telekomovog Teletona. Za one koji inače ne znaju, gledalci će razgovarati sa vama i sa drugim poznatim ličnostima i tako će se donirati i pomoći u obnovi ove zemlje. Hoćete li biti, ili vas vidim? Naravno, na moje veliko zadovoljstvo. Evo, ja sam na raspolaganju mom narodu i moje zemlji, znači mi ćemo se javljati na telefon, svako ko želi da razgovara sa nekim od nas, bit će u prilici, naravno to je sve napravljeno da bi se pomagalo ljudima, znači jedan od akcija koje planiramo, bit će ih još mnogo više. Sve nas je ovo zadesilo nespremne, ali svi ćemo se potruditi davati ideje samo da što više prikupimo sredstava da se svim tim ljudima pomogne. Ceto, nije samo da ste vi dali lep primer, već je i vaš sin juče viđen kako puni džakove. Jeste, pa naravno to je i njegova dužnost i ostala deca rade danonoćno i ponosna sam na svu tu omladinu i ja zaista iskreno mislim ako zadržimo taj pozitivni talas da mi možemo našu državu ponovo da izgradimo. I ranije kad su nam se dešavale nesreće, kada je to bilo bombardovanje, isto takve prirodne nepogode, uvek smo znali se udružimo i da popravimo što je pokvareno ili uništeno. Mislim da ćemo i sada sa tom novom snagom, mladom energijom, vidim da zaista vlada izuzetno pozitivna energija i da možemo sve da popravimo. A ja ću naravno uvek biti tu da pomognem. Ali mama otišla Veljku da odnese sendviče i drugarima koji su radili. Ste vi podržali njega koji je podržao akciju? Apsolutno podržam, naravno i moj zet i brat i svi muškarci koji rade kod mene, svi su učestvovali u tim akcijama i ja nisam nosila džakove, ja mislim da mogu na drugi način da pomognem, ali svaki doprinos je za pohvalu i za divljenje. Ceco, hvala vam što ste